U šerpu sam stavila 50 cvetova zove, sipala 3 litre vode, dodala 3 iseckana limuna na kolutove, pre toga sam ih dobro oprala u sodi bikarboni i u vodi i dodala sam 1 limuntus. To ću dobro izmešati. Pokriću i ostavljam 24 časa da odstoji. Posle 24 sata procedit ću sok od zove. Zovu i limun ću izgnječiti rukama. Procedit ću ovaj ostatak tečnosti i sipati u šerpu. Sipala sam sok u jedan veći lonac i sad dodajem 3 kg šećera. To sad treba mešati dok se šećer ne istopi. Iscedit ću sok od 2 limuna i sipati u sirup. U čašu sipam 1/3 visine čaše sirupa od zove i dodajem vodu.